sedam dana. Vrednu ekipu na čelu sa pevačem Danijelom Đurićem zatekli smo u muzičkom studiju gde se poslednjih nedelja već uveliko krčka novi duet. Ovoga puta poznati pevač glas će ukrstiti sa momcima iz Negro benda u pesmi 7 dana. Ekipa je jako vesela i stalno se šalimo, zezamo i ne možemo nekada da se ozbiljimo zaista i kada treba da se ozbiljimo. Uradio sam duet jedan sa mojim prijateljima iz Negro benda. Ovo je Uške, inače pevač Negro benda, i tako da eto mogu da kažem da eto pesma je komercijalna, hitična, sad naravno na publici je da odluči kako će sve to proći. Mi smo se zaista dobro potrudili, da kažem, i puno smo radili na tome. I sada ćemo vidjeti šta će biti dalje. Ova orna i raspoložena ekipa planira da svoju pesmu ekranizuje, a kako nam je Danijel otkrio, spot će biti vrlo zanimljiv. Pesma je kafanskog, da kažemo, eto, karaktera, više taj, ajde, kafansko-klubski fazon, rumba je u pitanju, i teaser smo uradili čisto da bi se naslutilo, eto, malo u kom će fazonu i biti spot. Tako da mi, eto, planiramo spot. Kada beše za sledeće nedelje? Da, sledeće nedelje će biti snimanje spota u okviru jedne kafane, naravno i gomilo nekih drugih stvari. I ono što za sada znam da će spot biti jako zanimljiv, znači 7 dana će se tu onako sve vreme dešavati nešto drugačije kroz spot. Kako bismo publici prekratili vreme do premijere spota, puštamo vam deo pesme na kojoj su ovi momci vredno radili. 7 dana, 7 dana, 7 noći. Idemo! Za pesmu je zadužen Šuki, Zvonim Šuki Jovanović, naš kolega i prijatelj iz Kragovica, koga ovog puta pozdravljamo, znamo da gleda, sigurno. Ćao Šuki! A drugi deo studio je ovde. Lepi dečko. Lepi dečko. Johnny. Nismo mogli da ne pitamo i kako je došlo do saradnje između Danijela i Negro benda. Do saradnje je došlo pre nekih godina i po dana, kada smo bili na Bečkom Oskaru popularnosti. Tamo smo se upoznali sa Danijelom. Da, da. Ponudili smo mu ovu pesmu, njemu se pesma jako dopala, tako da... Jeste, ja moram samo da dodam, zaista kada sam čuo ono prvi put pesmu, nešto nisam mnogo obratio prvo na nju pažnju, ali onda kako sam je duže slušao, onda mi je baš onako legla, i kada sam probao tu prvu strofu, onda sam rekao definitivno ok, snimit ćemo ovo, a s obzirom na to da ćemo sada i nastupati zajedno na mnogim mestima i u Srbiji i u dijaspori, tako da je ovo jedna dobra uvertira za tu priču oko eto mene i Negro benda, i naravno nadamo se da će se to publici sve dopasti. Sa veselom družinom smo se pozdravili uz dogovor da će kadrove sa snimanja spota, koji će se uskoro realizovati, ispratiti i naša glamurozna ekipa.